Znači, bilo je jakih tonova, to je točno, jakih tonova, a sve ono ostalo čućete, evo danas, evo ja vas niste molim. Niste dakle prešli tu granicu, evo, niste lupili. Ja vas molim, ja sam saznao da je danas, da su legitimni predstavnici Vijeća romske nacionalne manjine, evo pozivam sve medije da odu u Pavla Haca 23 i tamo ćete možda čuti još veće informacije. Dobro, jeste li vi policiji dali iskaz? Jeste li policiji dali iskaz? Ne, nisam. Niste još, jeste li pozvani? Ne, nisam. Da li je bilo zamračivanja novaca kroz udrugu? Da li je bilo zamračivanja novaca kroz udrugu? Kao prvo, ja sam bio tamo počasni član. Točno je da sam ja njima pomagao. Jeste li davali na koji način, na koji način bi trebali najbolje funkcionirati? Naravno da nisam ovlašten za nikakve potpise. Znači, ja sam njima samo pomagao u radu. Znači, ništa, vi niste davali naloge da se potpiše? Pa nisam mogao davati nalog, ako nisam bio ovlašten. Znači, jel mislite da je vaš sin bio potpuno za posao?